Da li su EU integracije zaista šargarepa koju Srbija sledi godinama unazad, kako pišu pojedini tabloidi, ili je evropska perspektiva naše države realna? Koliko u taj proces treba da budu uključene lokalne zajednice, gde smo tu mi građani i zašto je decentralizacija važna? Pitaću mog gosta, Mladena Jovanovića iz Nacionalne koalicije za decentralizaciju. Mladene, dobrodošao u studiju Južnih vesti. Hvala na pozivu. Reci mi odmah na početku oko ove šargarepe, dakle, da li je to samo povrće ili je to zaista neka priča koja nas zauvek onako vuče, ona priča o magarcu i šargarepi, dakle, da nas Evropska unija nekako vuče uvek i da je uvek nekako za nas nedostižna. Pa, Evropska unija je, nažalost, u Srbiji postala jedna medijska, nažalost, tabloidna tema. I u nekoj javnoj debati čini se da ne postoji ozbiljnog razgovora o Evropskoj uniji. I to je veliki problem. Uglavnom je tema da li ćemo ući za 7 godina, da li ćemo ući za 10 godina, da li će se Evropska unija raspasti, što nekako jedan deo naše medijske publike mnogo voli da čuje da će tako nešto da se desi, ali zapravo sve su to vrlo prazne i šuplje priče, jer ako govorimo o evropskim integracijama, moramo da budemo svesni da su to, da je to proces koji traje već više od 15 godina, da je to proces koji izvesno dok bude završen će trajati više od 2 decenije, to je 2 decenije ozbiljnih reformi u ovoj državi. One su već krenule. I one već stvaraju jedno drugačije društvo. I šta je problem? Problem je što se te reforme zapravo vode sa jednog nivoa, iz jednog centra, bez konsultacija lokalnih zajednica, i stvara se jedan, nažalost, Frankenstein sistem, zbog čega mislim da postoji deo otpora jednog dela populacije u Srbiji evropskim integracijama, jer zapravo ne osećaju ništa dobro i svega. Da, i statistike kažu da je svega manje od polovine društva za bolje društvo, kako si ti rekao, da evropske integracije čitav taj proces reformi i svega stvara neko bolje društvo i drugačije. Statistike kažu da samo 48% ljudi u ovom trenutku bi glasalo za ulazak u Evropsku uniju. Dakle, možemo to da izjednačimo sa tim da je samo taj procenat ljudi za te reforme i za tu neku za to neko bolje stanje u društvu. Mi zapravo nemamo ozbiljan dijalog o tome šta jesu te reforme, šta nama donosi Evropska unija u smislu promjena načina na koji živimo, jer to je ona, da kažem, krajnja konsekvenca svega ovoga, celog ovog procesa jeste da ćemo mi ipak da živimo u jednoj znatno drugačijoj državi kada budemo ušli u Evropsku uniju. Po nekim procenama promenit će se više od 60% aktivnosti u našim životima na lokalu. Više od 60% aktivnosti. Sad ljudi se pitaju kako je to moguće. Vrlo jednostavno. Drugačije će ići na sud jer se dešava promena sudstva. Dešava se reforma u zdravstvu koja mora da ispuni neke evropske standarde. Drugačije ćemo ići kod lekara. Drugačije ćemo obrazovanje imati, nadam se, bolje od ovoga, jer očigledno imamo u svim ovim oblastima dosta loše rezultate. Dakle, toliko toga se menja u našim životima, a s druge strane, niko nas ne pita trenutno šta i kako to treba da funkcioniš. Tako je, i ono što sam slušao od ljudi koji se malo detaljnije bave čitavim procesom integracija, 70% tih nekih reformi i promjena je zapravo na lokalnim zajednicama, tako, na lokalnim samoupravama, i sve bi trebalo da prođe kroz te oblike vlasti. Kako napreduje to, pošto znam da sarađujete i u Nišu i pre svega i na jugu sa raznim lokalnim samoupravama, ima li tu razumevanje, ima li tu nekog napretka i približavanja ka Evropi? Pazite ovako, Evropska unija svakako ne planira da razgovara sa svakom lokalnom zajednicom ponaosob. Evropska unija je došla i pregovara sa vladom Srbije, pregovara sa pregovaračkim timom, pregovara, dakle, centralnim vlastima. I zato Evropska unija stalno govori o tome da je u Srbiji neophodno da se građani više uključu u procese donošenja odluka. Zašto? Zato što Evropska unija kaže kada vlada izađe pred nas, kada izađe pregovarački tim, trebalo bi da su oni već bili u konsultacijama sa lokalnim samoupravama, u konsultacijama s građanima, da zapravo znaju šta su realne potrebe građana, i to je tema pregovora, kako ćemo te realne potrebe građana zapravo da ispunimo. Umesto toga, verovali ne, lokalne samouprave nisu deo nikakvog konsultativnog procesa, znači naša vlada uopšte nije zainteresovana da pita njih šta i kako. Stalna konferencija gradova i opština je deo jednog konsultativnog, da kažem, postupka samo u 3 poglavlja trenutno, i to je, dakle, više onako, ajde da čujemo šta vi mislite, ne znam
do sada nismo imali neke dramatične pomake u pregovaračkim pozicijama u odnosu na to. Ali imamo ovaj komitet lokalnih zajednica u okviru Saveta Evrope ili u okviru Evropske komisije, ne znam tačno u kom delu je. Mislim da imamo predstavnike, predsjednik opštine Niška Banja je deo toga, mislim da je bio i gradonačelnik Leskovca, mislim na taj način su oni donekle uključeni, zar ne, u čitav proces integracije. To je interesantno, zapravo nisu. Ono što je interesantno jeste da Evropska unija i Savet Evrope imaju u svojim telima različite organe, institucije koje uključuju predstavnike lokalnih i regionalnih vlasti iz cele Evrope, pa imate skupštine regiona, jer jednostavno Evropska unija zna da se zapravo pravi demokratski život odvija isključivo na lokalu. I tu se ostvaruju osnovna prava. Znači, ja imam ili nemam prava pre svega u svojoj lokalnoj zajednici. I Evropska unija zapravo te glasove lokala čuje za donošenje evropskih politika. Ali to je druga stvar. Ovde pričamo o pregovaračkom procesu između države Srbije i Evropske unije, koji zapravo u ovom trenutku definiše sve ono što će biti sadržaj novih zakona, podzakonskih akata i načina na koji ćemo raditi stvari. Da. I sad vidite šta je posledica toga. Evropska unija dođe i kaže vladi Srbije i pregovaračkom timu, morate povećati procenat energije iz obnovljivih izvora energije. Vlada kaže, važi, ok, radit ćemo na tome. U svemu tome krene cela ova akcija gde su i mini hidroelektrane u suštini deo tog sistema održive, jel tako, drživih izvora energije. I sad šta se dešava? Vlada jednostavno kao odgovor za Evropsku uniju kaže, imat ćemo obavezni otkup te energije iz obnovljivih izvora, daju se dozvole nekim investitorima od kojih su neki zaista vrlo čudni ljudi sa puno para čije se poreklo ne zna, što je drugi problem. I onda ti ljudi kad se pojave u lokalnim zajednicama, jednostavno šta se dešava? Uzimaju celu reku i guraju u cevke kao što je situacija na Staroj planini. To je posljedica toga što je zapravo centralna vlast uopšte nisu bile zainteresovane da čuju šta je potrebno ljudima na Staroj planini, šta se tu dešava i eto je tačka konflikta koja mislim da će samo da se produbljuje u nastavku ako se reforme i dalje vršu u pravcu evropskih integracija bez uključenja lokalnih zajednica. I lepo ste rekli, još jedan podatak je tu tačan, 70% propisa koji se budu usvojili na ovom putu do Evropske unije se moraju primenjivati na lokalnom nivou od strane lokalnih samouprava. U ovom trenutku kapaciteti lokalnih samouprava su očajni za te stvari. Niko ih ne obaveštava šta je to što će morati da primenjuju. Smanjili su im budžet. Dolazi do znatnog pada u kvalitetu ljudi koji rade u lokalnim samoupravama, jer ljudi koji su iskusniji, koji znaju posao, polako idu u penziju, kroz sistem partijskog zapošljavanja dolazi zapravo do stvaranja jednog potpuno neefikasnog mehanizma na lokalu i zapravo mi ćemo imati situaciju da će vlada da kaže mi smo naše ispunili, a svi lokali u Srbiji će jednostavno da podnose izveštaje mi naše ispuniti ne može. Da, mislim, svi očavamo da čitav taj proces teče sporo, ti si rekao da je već 20 godina se sve to odvija. Jel problem baš u tome, u toj nekomunikaciji, u toj nesaradnji, u toj centralizaciji, kako da definišemo problem za tu sporost i za to nenapredovanje možda tempom kojim smo bi svi mi želeli? Jedan od problema jeste svakako nedostatak jednog ozbiljnog političkog dijaloga u Srbiji, posebno dijaloga između lokala i centralnih vlasti. Naš politički život je uglavnom sveden na taj klijentelizam da centralna vlast donose sve odluke, lokal je tu da ih sprovodi, što je potpuno sumanuto. Dakle, to nije nikakav demokratski princip, naprotiv, to je potpuno antidemokratski princip. U svemu tome, mi smo zadnje 2,5 godine intenzivno radili na tome da obilazimo lokalne zajednice i podržavali smo i nevladine organizacije, podržavali smo i saradnju institucija različitih, upravo da se podižu kapaciteti institucija na lokalnom nivou za ove procese eurointegracija. I mogu da vam kažem da ljudi koji rade u lokalnoj samoupravi, govorim sada o administraciji, su vrlo zahvalni kada dobiju nešto. Ono što je tužno jeste što oni nemaju osnovne informacije o pregovaračkom procesu. Ne postoji poznavanje koje poglavlje se kada otvara, koje poglavlje se kada zatvara. Šta je to, zašto je toliko osetljivo poglavlje 23 i 24 koje se odnosi na naša bazična prava i na zaštitu prava? Zašto će ono biti prvo otvoreno i zadnje zatvoreno? Koja je tu njihova moguća uloga i kako oni mogu da doprinesu, da gotovo je poruka koju su oni pre što mi dođemo i razgovaramo sa njima, njihov stav je, pa nema tu mesta za nas, to je pitanje za visoku politiku. Nigde to nije tako urađeno.
Centralizacija je praktično oduzela glas građanima u procesu eurointegracija i bojim se da ćemo platiti visoku cenu jer će se time samo povećati otpor ulaska u Evropsku uniju. To je ne iz nekih racionalnih razloga, nego upravo zato što ljudi nisu pitani kako žele da žive. Da, da li bi možda, mislim, pitanje je kako rešiti te probleme sada, kako rešiti te probleme sa lokalnim, kako decentralizovati čitavu priču i evo ja pitam da li je možda jedno od rešenja da se na nivou lokalnih samouprava formiraju nekakvi timovi za eurointegracije koji bi bili od već postojećih ljudi koji rade po sekretarijatima, na primjer ako uzmemo Niš kao primjer, koji bi se bavili i tim europskim propisima i implementacijom na lokalu. Mi smo u zadnje 2,5 godine radili u više od 50 opština i gradova, zajedno sa Trak fondacijom koja je nosila zapravo ceo ovaj projekat. I mi smo kao koalicija za decentralizaciju, kao jedan prateći partner, upravo podržavali taj segment lokalnog delovanja. I mogu da vam kažem da su se različiti oblici pokazali korisni. Recimo, imali smo situaciju da u jednom broju opština su formirane radna tela koja se bave zapošljavanjem mladih i korišćenjem prilika za zapošljavanje mladih kroz eurointegracije. Zapravo tu ima dosta perspektivi, dosta mogućnosti, dosta modela koje Evropa koristi u smislu nekih vrlo praktičnih politika zapošljavanja. Ono što ljudi ne znaju jeste da sa našim što većom integracijom u Evropsku uniju dosta se insistira na mobilnosti mladih tokom obrazovanja, kako bi jednostavno vaše obrazovanje kao mladog čoveka uključivalo i neke kvalitete obrazovanja Evropske unije, drugih država. Međutim, mi trenutno ne formiramo te mehanizme, a s druge strane niti mladi ljudi ne znaju da su neki od njih već dostupni. Tako da je recimo ekipa sa kojom smo sarađivali u Požegi, to je Forca iz Požege, je to sjajno radili, razgovarali su u opštinama u tom kraju, kako možemo kao neke lokalne strukture da pomognemo upravo taj proces mobilnosti mladih, gde mlad čovjek može da krene u školu ovde, možda da uradi jednu godinu školovanja u Francusku, u Španiji, da prosto donese ta znanja koje postoji iz tog sistema, pa da se vrati nazad i tako dalje. Dakle, mogućnosti su velike i čini mi se da formiranje jednog tela na lokalu koje se bavi samo eurointegracijama zapravo opet nije dovoljno decentralizovano i u odnosu na temu i u odnosu na način organizovanja, jer zapravo Srbija može iz evropskih integracija da profitira na toliko različitih nivoa. Zapravo lokalne samouprave bi morale da obezbede da svi u sistemu lokalne samouprave razumeju svoje mesto praktično u procesu eurointegracija kako bi svako uradio svoj neki korak. Da. A da li je osnovni preduslov za sve to da država zapravo ima jasan stav po pitanju evropskih integracija i po pitanju decentralizacije? I kakav je tvoj utisak? Da li ti misliš da aktualna vladajuća većina na republičkom nivou, dakle da prebacimo loptu sad gore, kod onih koji malo više odlučuju nego lokal, nažalost u ovom trenutku je tako, da li su oni za evropske integracije i za decentralizaciju ili su protiv? Pa mislim da kao i sa velikim brojem drugih politika sa centralnog nivoa zapravo više imamo medijsku kampanju nego realne politike. I mislim da je to tako i u oblasti ekonomije, u oblasti obrazovanja, u svim drugim oblastima. Jednostavno postoji ta ideja da se u medijima kaže ono što neko očekuje da čuje, što bi recimo Evropska unija očekivala da čuje, a s druge strane praktične politike su potpuno naopake. Mi umjesto da imamo razvoj demokratskih procesa, uključenje građana u procese donošenja odluka, mi usvojimo zakon, recimo lokalne samouprave, odnosno izmene zakona koji podrazumevaju veće učešće, ali se zapravo onda sve to zloupotrebi i realno ne postoje javne rasprave. Realno javne rasprave se pretvore u prezentaciju gotovih rešenja gde mi sad kao građani samo da treba da klimnemo glavu. Na sve to postoji jedan zaista intenzivan proces centralizacije i nažalost naša borba za decentralizaciju u tom smislu ne ide kako treba. Posebno 2014. godine su se intenzivirali procesi političke koncentracije moći, koncentracije ekonomske moći, teritorija nam se izuzetno brzo prazni, ljudi iz manjih mesta prelaze u sve veće mesta, socijalne razlike rastu. Mi smo 2015. godine zemlja s najvećim razlikama, regionalnim razlikama unutar jedne zemlje na teritoriji cele Evrope. To su vrlo ozbiljni problemi, a sa druge strane država pokazuje dalju tendenciju da se zapravo u ruke ministarstva stavlja
kompletna moć, evo sada smo izgubili 5 institucija u zdravstvu koje su bile lokalne, prešle su u ruke Republike i to počinje sada više da liči ne na demokratiju, nego na neki dvor Luja 13. ili 14. koje u svoje vreme... Izgubili smo i finale kupa. Što je, mislim, bilo je dogovoreno da se igra u Nišu, pa je prebačen. Možda je ovako banalan primer, ali i to pokazuje neki vid centralizacije koji vlada. To je najbolji primer... koji pokazuje kako u svakodnevnom životu ta politička moć funkcioniše. Jednostavno, i možete vi da se bunite koliko god, ali donete odluku u Beogradu, valjda se podrazumeva da smo, mi ne znamo, da ne umemo i da to treba da nam se oduzme. Zašto političari sa lokala, dakle iz lokalnih samouprava, takođe pristaju na to? Dakle, ja razumem da se to spušta sa vrha piramide, dakle da iz vlade žele da prosto centralizuju sve, da imaju sve pod kontrolom i tako dalje, možda iz predsjedništva, ne samo iz vlade, ali zašto političari sa lokala pristaju na to i ne kažu ljudi ne može tako, nama bi trebalo više budžeta, ovde više, onda mi znamo bolje gde ćemo taj novac da potrošimo i tako dalje. Pa jednostavno zato što te ljude koji su lokalna vlast mi nismo birali. To je ono što je glavni problem. Naš izborni sistem je takav da glasamo za liste. Nama su šefovi lista, ne samo Aleksandar Vučić, nego su nam šefovi liste i lideri opozicije, ali tako, iz Beograda. I u krajnjoj liniji vaš opstanak na lokalnoj političkoj sceni ne zavisi od građana, nego zavisi isključivo od šefa partije. Nama je proces odlučivanja izmešten iz institucije i prešao u partije i tu, nažalost, i dalje stoji velika kritika opoziciji da ni oni se nešto nisu dramatično promenili u svojim predlozima politika i zaista se tek očekujemo da čujemo da neka politička struja da jasno takve razmišljanja. Sad javljaju se neke lokalne, regionalne grupe koje imaju ova drugačija razmišljanja, vidit ćemo kako će oni proći na izborima. Ali jednostavno, lokalni političar je odgovoran svom šefu partije, a ne građanima koji bi trebalo da su izabrali. I evo imamo sada tu neverovatno paradoksalnu situaciju, vi ste pisali u Južnim vestima o situaciji u Vranju, gde je srpska desnica praktično kupovinom dva odbornika Jedinstvene Srbije, kažem kupovinom po znacima navoda, ne znamo još uvek šta stoji iza tog transfera, ali praktično jedna partija koja je tek u nastanku, koja nije učestvovala na izborima u Vranju, niko nema, znači, jedan jedini glas u Vranju, ne samo što je sada ušlo u lokalni parlament zahvaljujući ovom naopakom izbornom sistemu, nego su postali deo lokalne vlasti. To pokazuje samo nonsens lokalne politike i, nažalost, sa ovim izbornim sistemom mi nećemo imati lokalne samouprave koje predstavljaju građane. Znači, i izborni sistem moramo da menjamo. Apsolutno. Znači, mi smo već u komunikaciji sa Ministarstvom za državnu upravu i lokalnu samoupravu izneli veliki broj primedbi na gotovo sva dokumenta koja se odnose sada na proces reforme javne uprave i javnih finansija, gde je set naših zahteva koji stalno u javnosti iznosimo jeste promena izbornog sistema i na lokalnom nivou, promena u pristupu javnim finansijama i omogućavanje da lokalne samouprave imaju sopstveni izvorni prihod u daleko većem nivou nego što sada imaju i praktično da obezbedimo da se taj politički proces sada ponovo vrati građanima i da konkretno gradonačelnik bude naš gradonačelnik koga mi biramo, a ne koji će na jednostavno molbu vlade da pokloni aerodrom. Ili da recimo pristane na to da mu, zato što je došao čovjek iz Beograda, dva odbornika postanu, odnosno dva člana veća, odnosno člana lokalne vlasti postanu deo neke sasvim drugi, to vrlo ekstremno desne opcije. Da. Pošto smo sada govorili, krenuli smo o te sporosti u eurointegracijama, pa smo pričali kako ima grešaka i nekih nedostataka u radu i državne i lokalne samouprave. A gde je tu krivica Evropske unije? Stabilokratija kao nešto što se zagovaralo poslednjih godina, ja sam malo i pisao o tome, po meni je to priča koja je gotova, koja je završena, koja je umrla i mislim da je bila pogrešna. Ne znam šta ti misliš generalno o pristupu Zapadnom Balkanu kao takvom, ne sad konkretno Srbije, nego o pristupu Evropske unije Zapadnom Balkanu i mogućnosti uopšte da ta regija nekad postane članica evropskih porodica. Pa da budemo potpuno otvoreni, mislim da je u redu da podelimo ono što se već dosta priča negde kada se kamere ugase čak i sa političarima iz vlasti, ali se vrlo retko kad govori ispred kamera. Velika odgovornost Evropske unije za ovu situaciju dokle smo došli. Mislim da je u jednom trenutku i Evropska unija, međunarodna diplomatska zajednica, zauzela stav da dogod
proces pregovora sa Prištinom ide kako bi oni žele, a znamo da je većina stare Evrope zapravo za nezavisnost Kosova, i dok god taj proces ide ka nezavisnosti, više manje je predsedniku sadašnjem, a prethodno i premijeru, omogućeno da radi šta god želi. I mi smo zaista bili toliko puta neprijatno iznenađeni različitim izveštajima o proceni stanja demokratije u Srbiji iz recimo 2013. 14. 15. gde smo bili svedoci zaista velikog broja sumnje u korupciju. Raste i percepcija građana da smo sve korumpirani. Sve veći pritisak na medije. Desila se ta užasna privatizacija medija i koncentracija praktično vlasništva medija kod ljudi koji su, ako ne članovi stranke, onda su, jel tako, vrlo bliski njima, i sad sve je to kao u redu i svi ti neki izveštaji Evropske unije su bili manje više pozitivni, da, u odnosu. Tu i tamo neka kritika bi postojala, i zapravo mislim da je jedan dokument koji je analiza strategije proširenja, koji je izašao pre godinu i po dana, zapravo bio taj preokret, jer je to radila nezavisna komisija koja je zapravo tada rekla da na zemljama Balkana se javlja pojava koju su oni nazvali na engleskom captured state, odnosno zarobljene države, i taj pojam je i definisan u tom dokumentu kao funkcionisanje države ne u javnom interesu, nego u privatnom interesu, što nekog privrednog sektora, a posebno ljudi bliski vlastima. I to je bila kritika ne samo za Srbiju, već i za druge zemlje Balkana. Mislim da je Evropska unija od tog trenutka počela drugačije da sagledava ovde situaciju, ali ne bih bio siguran da to nije u vezi i sa delovima pregovora sa Prištinom o kojima mi ništa ne znamo. Apsolutno. I druga stvar, u svim zemljama koje su pristupale Evropskoj uniji, proces je bio transparentniji nego kod nas. Mi imamo situaciju da je vlada donela, čini mi se, 15. godine jednu odluku da deo naših pregovaračkih pozicija postanu zaštićeno, praktično te informacije ne možete dobiti, one su skrivene od javnosti, bez nekog objašnjenja. U prvom trenutku nam je rečeno da je to bila praksa u drugim zemljama, međutim mi nismo našli tu praksu u drugim zemljama, i to sad isto postaje problem, jer kako mi da se uključimo u procese pregovora i da damo recimo neki konstruktivan predlog, a da zapravo ne znamo šta se dešava u tim pregovorima. To se isto dešava i u pregovorima Priština-Beograd, i mislim da je ta tajnost, ta skrivenost jedan pokušaj kontrole, uspostavljene kontrole ne samo na tim procesima, nego i nad onim šta mi mislimo o tim procesima. I to je veliki problem, tu nema demokratije. Jasno. Transparentnost, dakle, pre svega. I za kraj, pošto smo probili termin, 2025. godina je neka godina kada bi Evropska unija mogla da primi neke nove članice. Da li nas vidiš tada u Evropskoj uniji, kasnije ili nikada? Kasnije. Znači, možda i primećite taj trend da zapravo u kojoj god smo godini nama se obeća da ćemo biti za 5 do 7 godina od tog trenutka. I to je bukvalno bilo od onih prvih nekih razgovora, pa onda potpisivanjem inicijalnog sporazuma kojim su krenuli pregovori, sve vreme je bilo, pa smo spominjali 8. pa 2013. pa 15. pa nam je sve to delovalo daleko. I nekako smo se toliko navikli na to da 2019. čak i sad ta 2025. Da. Ne deluje predaleko. Međutim, s obzirom da imamo informacije o tome šta se u nekim od poglavlja očekuje od nas i koliko smo daleko da postignemo tu neke standarde, kao što je recimo poglavlje zaštiti životne sredine, koje je vrlo važno, kao što je poglavlje o pravosuđu 23 i 24, tu smo dosta daleko od svega onoga što treba postignemo kao neki standard. Rekao bih da naša država ne preduzima dovoljno korake da mi zaista možemo da budemo spremni da uđemo 2025. u Evropsku uniju. Posledica toga jeste da Evropska unija jasno vidi, ne samo da mi nismo spremni, nego da smo i rizik, da smo zapravo neka vrsta, da smo jedan narod kojim je Evropska unija potrebna da bi dobila neko milosrđe, što mislim da je potpuno pogrešno, i krajnje vreme da mi kao društvo zauzmemo jedan drugačiji stav u odnosu na Evropsku uniju, da se zapitamo šta je to, ne samo što mi možemo stvarno da dobijemo, nego šta je to što je naš doprinos toj Evropskoj uniji, jer ako ulazimo samo sa pruženom rukom da dobijemo milostinju, ostatak Evrope nas neće gledati ne samo ni kao manje ravnopravne, neće nas prepoznavati uopšte, a bojim se da ovi procesi sa praktično leasingom jeftine radne snage i angažovanjem nas posebno na jugu Srbije sa ovako malim platama za strane kompanije, da će otprilike to da bude naš put evropskih integracija, što je otprilike put urušenja ove države i građana ove države. Hvala ti na gostovanju. Hvala na poziv.
Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stanko, vi nas potražite na YouTube-u i gledajte kad god vam odgovara. Prijetno.